Dobar dan i dobrodošli na kanal. Danas pletem divne male pape za bebe do godinu dana. U nastavku pratite postupak. Za izradu potrebno je 50 grama vunice. Ovo je kvalitetna vunica, sastav vune je 49%. Veoma je jednostavno uraditi ove pape. Samo pratite šemu koju ću vam napisati. Za početak nametnuti 27 petlji. Veličina stopice je 10 cm. Namećemo petlje. Za izradu stopice potrebna je šema. U svakom neparnom redu vršimo nametanje petlji. Ovako izgleda prvi red. Krajnja petlja, nametnuta petlja, 12 petlji pletemo, nametnuta petlja, jedna petlja u sredini, nametnuta petlja, 12 petlji, nametnuta petlja i krajnja petlja. U svakom drugom redu isplićemo petlje. Treći red. Ponovo, sad imamo jednu petlju, ispletemo, jednu nametnemo, 12 ispletemo, nametnemo petlju, u sredini 3 ispletemo, nametnemo petlju, 12 petlji pletemo, ponovo nametnemo petlju, jedna petlja ispletemo i krajnja petlja. Četvrti red isplićemo sve redom. Peti red. Pratite. U petom redu u sredini imamo 5 petlji. Pogledajte i u trećem redu u sredini 3 petlje. U prvom redu u sredini je jedna petlja. Sad pletemo prvi red. Po šemi koju smo napisali. Krajnju petlju skinemo, jednu nametnemo. Pogledajte kako nametnemo petlje. 12 petlji pletemo. Jednu petlju nametnemo, jednu ispletemo, nametnemo petlju i 12 petlji ispletemo. Pred kraj nametnemo jednu petlju i krajnju petlju ispletemo. U drugom redu krajnju petlju skinemo i prebacimo iza igle. I isplićemo sve petlje. Pogledajte nametnutu petlju kako pletemo. Pletemo treći red po šemi koju smo pisali. Krajnju petlju skinemo, jednu ispletemo, jednu petlju nametnemo, 12 pletemo. Na sredini u trećem redu imamo 3 petlje, sa strane po jednu nametnutu petlju. Dvanaest petlji ispletemo, jednu nametnemo, jednu ispletemo i krajnja petlja. To je treći red. U četvrtom redu sve ponavljamo, iza igle pletemo, odnosno isplićemo sve petlje.
Pletemo četvrti red. U petom redu u sredini jednu petlju nametnemo, 5 petlji ispletemo. Jednu petlju nametnemo i nastavljamo 12 petlji. Pogledajte šemu. Kao što smo rekli, u šemi za stopicu potrebno je isplesti 12 redova. 7. red nastavljam vam pisati. Krajnja petlja, 3 petlje, ispletemo, nametnemo petlju, 12 ispletemo. Primijetili ste da se to tako ponavlja. Sa strane nametnemo petlje, a u sredini je 7 petlji u 7. redu. Pišite mi da li je postupak komplikovan, da li vam je šema pomogla za izradu stopici. Na ovaj način možete izraditi šemu za razne veličine. U 7. redu u sredini pletemo 7 petlji sa strane nametnute petlje. Pletemo 8. red. Pratite kako isplićemo nametnute petlje. Pletemo 9. red. Pišem vam šemu. Krajnja petlja, 4 petlje ispletemo, nametnemo petlju, 12 ispletemo, nametnemo petlju, 9 petlji u sredini, nametnemo petlju, 12 petlji, nametnemo petlju, 4 petlje i krajnja petlja. 11. red, vjerujem da vam je već sve jasnije, i 12. red isplićemo sve petlje. Sačuvajte šemu po kojoj možete raditi stopicu za pape. Pletemo 9. red. U 9. redu u sredini imamo 9 petlji, nametnemo petlju, 12 isplićemo, sve po šemi. To ovako izgleda. Pletemo 11. red, krajnju petlju skinemo, 5 petlji ispletemo i nametnemo jednu petlju. Pokazujem ukoliko ima početnika kojima je potrebno da sve pokažemo, da nešto ne izostavim.
Ukoliko imate i pitanja, možete mi pisati u komentare. U 11. redu u sredini pletemo 11 petlji. Sa strane nametnute petlje. I zadnji 12. red. Krajnju petlju skinemo, prebacimo vunicu iza igli. Isplićemo sve petlje. Pazite kako isplićemo nametnutu petlju, da ne ostane velika praznina. Uzmemo iza igle i spletemo petlju. Tako radimo do kraja. Na kraju na igli nam je ostalo 51 petlja. Nastavljamo plesti 6 redova. Iza igle obrnuti bod. Ispleli smo novih 6 redova. Ovako izgleda. Pletemo srednji dio papi. Petlje smo podijelili sa strane po 20 petlji. U sredini 10 plus 1 petlja, 11. Pletemo srednjih 10 petlji. S tim da ćemo zajedno uzeti 10. i 11. petlju. Zajedno isplićemo 10. i 11. petlju. I vraćamo se nazad. Sa strane imamo 20 petlji. Sa lijeve i desne strane po 20 petlji. Nastavljamo tako plesti. 9 petlji ispletemo, 10. i 11. uzimamo zajedno. Obratite pažnju kako okrenemo vunicu prilikom uzimanja petlji. To ću vam pokazati. U drugom redu vunicu prebaciti naprijed i uzeti 2 petlje. Ne zaboravite to uraditi. Svaki put krajnju petlju skinemo sa igle i pletemo iza igle. Zajedno pletemo 10. i 11. petlju. Sa ove strane pletemo iza igle. U povratku vunicu ćemo prebaciti naprijed. Obratite pažnju, krajnju petlju skinemo, vunicu prebacimo iza igle jer pletemo stalno obrnuti bod. Želimo da to ovako izgleda.
Iz tog razloga prebacujemo vunicu iza igle prilikom povratka u suprotni smjer. Uzimamo 10. i 11. petlju zajedno i vidimo rubove papi. To je ono što želimo postići. Nadam se da je i ovo jednostavno. Završavamo srednji dio. Sa strane imamo po 12 petlji, a u sredini nam je 11 petlji. Prelazimo na čitav red da pletemo. To ovako izgleda. Završili smo ovaj srednji dio naše papi. Pletemo gležanj. 2 prave i 2 krive petlje. Veoma jednostavna mustra. S tim da ćemo najprije napraviti rupice za provući vezicu. Nastavljamo plesti mustru 2 prave i 2 krive petlje. Pređemo jedan red. U povratku ostalo nam je zatvoriti ovaj dio, prelaz, dvije petlje uzeti zajedno. Sad radimo rupice kroz koje ćemo provući vezicu. To radimo na način da svaku 4. petlju nametnemo. Pratite, držite se mustre 2 prave i 2 krive petlje.
povratku nametnute petlje ispličemo zajedno sa petljom ispred. Pogledajte kako to uzimamo da bismo dobili i rupice za provući vezicu. To ovako izgleda. Ispleli smo dužinu gležnja koji nam je potreban. Završavamo pletivo. Uzmamo 2 po 2 petlje. Ponovo vraćamo petlju na iglu i uzimamo 2 po 2 petlje. Ostalo je sastaviti pletivo. Potrebna nam je igla za sastavljanje pletiva. U nastavku pratite rezultat.